Veliki pozdrav svima i dobrodošli u novu epizodu emisije Mojih top 11. Pre svega na zahtev gledalaca, pratilaca i čitalaca ove popularne rubrike pozvali smo u goste Vladu Stošića, legendarnog fudbalera Crvene zvezde, bivšeg prvaka Evrope i sveta sa ovim klubom. Vlado, veliki pozdrav i dobrodošao konačno u rubriku. Hvala puno na pozivu i bolje vas našao. Dogovaramo se već duže vreme, a nikako da nam se poklope termini. Često si u Španiji, u Vranju, evo konačno si došao za Beograd i ukazala se šansa. Jeste. Uglavnom sam u Španiji, ponekad dođem i za Srbiju. U Beogradu su vrlo retko, tako da evo sad se poklopilo i tu smo da malo popričamo o top 11. Pratio si neke prethodne epizode, znaš propozicije, evo tabla, ta čuvena tabla mojih top 11 je tvoja. Tu je marker, tu je sunđer za eventualno brisanje i krećemo redom. Ti si relativno mlad stigao na Marakanu i već tamo 1984. godine debitovao za Crvenu zvezdu, ali si te sezone odigrao samo jednu utakmicu. Pokušao sam da nađem protiv koga, nisam uspeo. Da li se eventualno sećaš protiv koga si dobio šansu? Ja sam došao 82. U podmlatku Zvezde. I onda sam tu došao, Domimo Šek je bio iz Vranja. I došao sam u nekom periodu kada je meni, kada sam mogu da igram samo godinu dana za mladince Zvezde. Tako da, posle jedne odigrane utakmice, Šek je odmah rekao, potpisujte Vladu. I kada sam došao gore da potpisujem ugovor, bio je Miša se zvao, koji je rekao Šeki, ali on samo ima pravo da igra godinu dana za mladince, kako da ga potpisujem, a Šeki kaže, slušaj, potpisuj ga i nemoj da me opšte pitaš kako i zašto, znači ja sam vidio da je to pravi igrač i da trebaš da ga ono. Tako sam odigrao ti godinu dana u mladincima, pri kraju te sezone sam se bio povredio i onda sam izabrao opciju da odem da služim vojsku, tako da sam tu Zemunu služio vojsku. Posle vojske sam se vratio, potpisao ugovor profesionalni i onda je moguće u tom periodu sam odigrao neke te utakmice, ali uglavnom sam video da je mnogo teško bilo da se igra u prvi tim Zvezde. Klupa me nikad nije zanimala i onda sam rekao idem negde na pozemicu, tako da me Šeki u tom momentu bio predložio da odemo za Australiju i onda sam otišao sa Šekim godinu dana u Australiju. U stvari 10 meseci smo tamo bili. Doći ćemo do Australije, dakle u toj prvoj sezoni, debitantskoj sezoni, odigrao si jednu utakmicu, onda naredne sezone tri utakmice, pa si posle otišao u Australiju. Pošto imaš ta dva mandata, tako kažem, u Crvenoj zvezdi, onda možeš da izvučeš dva igrača. Ajde za početak izvuci jednog igrača iz te prve generacije, te neke starije generacije, uz koju si stasao i uz koju si debitovao na Marakani. Pa, ta generacija je bila izuzetno dobra, kao što znate, znači tu su bili, ajde da ih ne predstavljali, tu je bio i Šestić, i Janjanin, i Miletović, i Krmpotić, znači to je bila vrlo, Repčić, pa je Blagojević, znači to su sve bile velike imena. Neko Đurovski je tek počinjao. Neđa Milosavić, Boško Đurovski, tačno, to su sve to, Jovin, znači Milan Janković, to su sve bili vrlo, vrlo dobri igrači i Zvezda u tom momentu isto imala ozbiljan tim. Tako da sam ja bio klinac, tako reći, i onda sam u nekom momentu ušao, trener je bio Gojko Zec, ja mislim da je bio Gojko Zec, ili tako. I tako da su me, sećam se jednom da su me, da je bila neka utakmica i nešto se je bilo desilo sa Milkom Đurovskim. Da li se Milko bio povredio na treningu pred utakmicu i onda su me pozvali i ja bio sam onako sauzbuđen što ću da budem tu sa prvim timom. Ali se eto, recimo, ne sjećam koja je ta prva utakmica bila koju sam ja odigrao tu te godine. Znači, uglavnom pamtim se ove utakmice posle Australije kada sam se vratio i to. Iz te generacije, pa evo ti, mogu bi da... Jednog igrača, da recimo Milana Jankovića. Bravo, može. Evo, uzmi marker, zapiši ga. Milana ćemo, pošto će u suštini taj srednji igrač koji će da... Diriguje igru. Da, ovome. Znači, ako odavde idemo prema tamo, njega ćemo da stavimo ovako, Milana Jankovića. Milana Jankovića, da. Da.
kasnije futbolera Real Madrida i Anderlehta. Kasnije futbolera Real Madrida, on je bio izuzetan profesionalac, čovjek koji je imao pas igru neverovatnu, imao je, znači njegova lopta imala je oči, znao je da dođe drug plan i da da go, bio je izuzetno skroman, čutljiv, radan i bio je pravi profesionalac, znači bio je uzor mnogim u onom momentu, tako da je na mene ostavio izuzetan utisak kao osobe i kao fudbalera, da, Milan Janković. I on je isto otišao jedne sezone na pozajmicu u Sloveniju, pa su ga vratili iz Maribora i onda je eksplodirao i počeo da igra onako kako zna i kako ume. Pa dobro, to je u suštini sudbina zvezdinih omladinaca u ono vreme je bila tada da oni odu negde na kaljenje, da se spremaju za neke ozbiljne utakmice, jer ono vreme Liga Jugoslovenska je bila izuzetno jaka, tako da je, mislim, ta opcija koju je imala Zvezda, Džajić sa njegovim ekipom, da sve te klince koji su tu u fazi sazrevanja, da ih da negde na pozemicu, da bi oni kroz neki period došli već kao gotovi igrači da bi mogli da igraju od samog početka. Tako da mislim da je kroz te faze su uglavnom svi ti klinci i omladinci Zvezde prolazili, da. Janković je dalje u Australiji živi? Ja znam da je taj, ja ga nisam godinama video, a znam da je bio tamo. Ne znam sad stvarno gde se nalazi. Dolazi povremeno, da. Da, dođe povremeno, ali znam da je bio u Australiji, jeste. Čuli smo se za vreme korone i on je učestvovao u mojih top 11 i sastavio zaista idealan tim. Posle Zvezda odlazak u Australiju, rekao si na poziv Dragoslava Šekularca, u klub koji se zvao Footscray Just. Jeste. E sad, ono Just, kraćanica od Jugoslavia United Soccer Team, je li tako? Jeste. Kako je bilo tamo? To je godinu dana bilo, je li tako? Tu sam bio 10 meseci, da, jednu sezonu sam bio, da. To je bila ovako sezona gde smo, Šek je bio proglašen najboljim trenerom u Australiji, ja sam najboljim igračem bio proglašen i bila je fina godina. Znači, meni je bila jedna od lepših godina u životu, do sadašnjem životu, jer smo tamo uglavnom pobeđivali, družili se fino i stvarno mi je bila nezaborna godina. Sa Šekim smo imali izuzetan odnos. Uglavnom je on mene, pošto je on vozio auto, neki živio tu blizu mene, pa me svakog jutra pre treninga on u auto ono stavi i idemo zajedno na trening. Znači, tako da smo imali dobar odnos. Šeki je ko Šeki bio, imao je mnogo zanimljivih momenta, imam puno anegdota o Šeki. Da je bio, pa ništa, jedno smo odigrali, bilo neku utakmicu, I bili smo izgubili od nekog protivnika koji je bio gori od nas, znači kvalitetni smo bili od njih. I onda je on bio poludeo da te mere da nam je dao trening sledećeg dana u 6 ujutru. I onda smo mi ustajali u 4-5 ujutru da bi išli na trening, normalno. I onda kada je došao trening, to su bili šprintevi, nije to bio trening ono da 10 kruga oko stadiona, nego šprintevi, znaš, ono, bile neke rupe pa su mogli noge, znaš, tako da je bio poludeo da te mere da je, ali u suštini je Šeki, znači, bojemčina futbolski koji je uvek imao i šarme i šmeka i znao je sa igračima, tako da, kažem ti, imam puno anegdota sa Šekim, ali eto, tu jednu sam vam rekao, da. Mislim da sam u Tempu našao njegovu izjavu, baš iz tog perioda kad su ga pitali kakve su Australijanke, Šeki odgovorio, ma otkud znam, ne mogu da dođem na red od Vlade Vranjanca. Istina to. Pa ne znam, nisam ja to pročitao, ali u suštini ja mislim da nije istina. To se Šeki zezlo, ima tamo toliko žena da je mogo i on sebi neku da izabere, mislim da... A lepe su i one imaju one šarm. Pa ima puno naših, znaš. Pazi, uglavnom sve te što su lepe, to su naših porekla. Znači, da li su u pitanju Srpkinje, Hrvatice ili su... Tamo u Australiji žive 200 nacija, hoću da ti gledam, znači celog sveta su tamo, da li su Grci, da li su iz Singapura, ili su Srbi, ili su Hrvati, ima puno naroda. Ali, uglavnom, naš narod je taj koji dominira lepotom tamo. Najmanje ima Australijanac. Jeste, najmanje Australijanac. Jer su tim činili uglavnom igrači sa našeg područja? Pa imali smo nekoliko Engleza, ali su uglavnom naši bili, da. To su uglavnom naši. U ono vreme smo bili otišli Vojislav Vukčević i Nikitović, golman Partizana, i Vojislav Vukčević bio štoper u budućnosti. I ja. Znači, nas trojica smo bili otišli tamo. Tako da smo...
Tako da smo, i živili smo u istom stanu, jednom ogromnom velikom stanu, nas trojice, i kažem vam, proveli smo baš lepo vreme tih 10 meseci. Oni su ostali posle, ja sam se vratio. Pošto si bio samo 10 meseci, nemaš obavezu da staviš nikoga u tim, ali je li bilo možda neko zvučno ime koje zaslužuje da se nađe u tvojih top 11? Bili su to neki zanimljivi igračići, ali možda tamo, ako bude nešto, pa da dodam, ali da idemo, da pređemo na ovaj, jer ne bih voleo da nekog od ovih koji su baš vrhunski, da nema mesta za njih. Da, to je bio Melbourne, ali tako? Melbourne, da. Ok, povratak iz Australije i opet pozajmice, opet kaljenje, da. Majdanpek, Rad, Radnički Niš. Da. Opet nemaš obavezu iz Majdanpeka da staviš igrača, jer je to bila, ja mislim, druga liga. Druga liga, da. Ali iz Rada i Radničkog bih voleo da staviš nekoga. Da. Šta te veže za tih 6 meseci, recimo, na Banjici i na Čaju? Pa eto, ja sam, recimo, u Majdanpeku bio tamo, odigrao polusezonu, dao sam 7-8 gola. Tu sam se, uglavnom, kad sam išao na te pozajmice, tu sam se vrtao negde od 7 do 10 gola sam dao, i to kao srednji igrač. Znači, bilo mi je neko drugo zaduženje, ali sam bio uvek gladan golova. Znači, ja sam voleo iz drugog plana da dođem, da iznenadim i da, ako mogu, da dam neke gole. Znači, tako da, i onda sam, u Radu mi se zalomila situacija da su tu bili baš iskusni neki igrači, i onda je Guglet bio ta trener u tom momentu. Mene kao mladog nije video nešto mnogo u prvom planu, tako da nisam ja nešto mnogo igrao u Radu. Onda sam, pošto sam vidio da situacija nije toliko sjajna, došli su ljudi iz Niša koji su me pre Rada već bili teli, popričali sa Džajićem i zamolili ga da ako mogu da odem 6 meseci tamo, da tako sam otišao tamo u Nišu 6 meseci. Jer je bio dobar period? Da, bio dobar. Mislim da smo bili 6 ili 7 te godine u prvoj ligi, i trener mi bio Milan Želodinović, izuzetan trener. Isto šarmer, šmeke, znao je kako diše svaki fudbaler, pošto se vidio da je to neka beogradska škola, da je prošlo mnogo toga, i znao je da pripremi isto igrače, tako da je ostavio mnogo dobar utisak na mene kao trener i kao osoba. Spremio nas je bio fenomenalno, i onda smo baš imali izuzetnu sezonu. To je bila sezona 87. na 88. Da. Kada si bio u Radničkom iz Niša, isto si postigao nekih 6-7 golova. Da, 7-8, tako. Za polusezonu. I dobar tim je bio. Tu je bilo par igrača, recimo Zvezde, isto pored tebe, koji su bili na pozajmici. Milan Ivanović. Milan Ivanović bio Zoran Dimitrijević Kiza. Zoran Dimitrijević. I bilo je dosta ovih starih igrača koji su, recimo, početkom 80-ih sa Radničkim igrali onu Evropu. Jeste, bio Banković, Bane, bio Miloši, bili su baš dobri igrači. Predostavljević, mislim, da je još uvek igrao. Rinčić. Jeste, Rinčić, to je ta generacija. E, moraš iz te generacije jednog igrača da izvučeš i da upišeš. Pa eto, ja ovako ću iz te generacije da stavim Nenada Jakšića, koji je u tom periodu posle išao i na olimpijadu sa Jugoslavijom. Znači, bio je olimpijski reprezentativac. On je rođen u Vranju isto kao ja, i njega mnogo dobro znam, zato što smo mi u nekim pauzama igrali mali fudbal tamo u Vranju. Tako da znam kakvi su mu kvaliteti. Bio je izuzetno brz igrač, prodoran. Bio je, znao je da da go. Tako da je dosta zanimljiv igrač bio. Posle toga mu se zalomilo da ode, mislim da je bio na Kipar, i da nije neku karijeru napravio u nekim ozbiljnim klubovima, ali je kao igrač bio stvarno dobar igrač. Upiši ga slobodno. Znači, njega ćemo staviti ovde po desnoj strani. Slobno, malo krupnije piši, da to posle lepo slikamo. E, tako. A iz te generacije Rada? Pa iz generacije Rada isto je bilo dosta dobrih igrača, da. Bilo je tu, znači, bio je tu i Čeda Đunčić kao štoper, pa je bio kako se zvao, centar for... Korak. Izuzetno dobar centar for, koji je bio baš onako i radlice, i znao je imao njeg da da go. Pa je tu bio isto i kapitan nam je bio, kako se zove, isto štoper... Ajdar. Duško. Duško, isto Dule, bio izuzetno dobar igrač, smiren onako, nešto u stilu Belodedića. Znači, bilo je tu baš dobrih igrača.
Znaš, još da podsjetim ti još nekog da, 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 da... To je ta dobra generacija rada koja je recimo one sezone vodila sa Radničkim iz Niša veliku borbu za ulazak u prvu ligu, to je 85. na 86. To je posljednja Piksijeva sezona u dresu Radničku. I ona čuvena utakmica na Banjice koja je završena 1-1, pa je Radnički ušao u prvu ligu, a Rad ipak ostao drugoligaš. Ali te godine je bio prva liga kad sam. Te godine prva, ratili su se godinu dana kasnije i oni su se vratili. Da. A upiši nekoga ili Ajdera ili Đojinčević ili nekoga iz pa grada. Stavit ćemo ovaj, da vidimo koga da stavimo pošto čuvamo da stavit ćemo Đojinčevića. Čedu, da. Aha. Iskusni Čeda Đojinčević na poziciji on je bio štopera. Znači on je bio onako sa stila otprilike Ilija Najdovski, znači ozbiljan igrač, znao je duđe, znao da skoči, bio uvek na svom mestu, tako da je ovaj dosta dobar igrač bio. Da. Isto kod Dule Ajdar, znači oni su bili baš onako ovaj par. Strašan tandem. Razumeli su se dosta dobro. Ali pošto tu imam u glavi da stavim nekog drugog, tako da ne bi mogli, pošto su isti ovaj... Tip igrača. Isti profil, da nekoga jest, Čeda za sada. Jest. Vlado, posle tih nekih pozajmica, zaobilaznim putem dolaziš konačno na Marakanu, da. Na velika vrata, i to u pravom trenutku, kada je Zvezda dominantna u jugoslovenskom prvenstvu, to je sezona 88. 89. pa nadalje. Šta te veže za taj neki prvi period? Pa taj period, to je dolazio u periodu kada je Branko Stanković bio trener. Znači, Branko Stanković ovaj, dolazim u momentu kad je na klupi neko koji je bio primer svim trenerima, primer svim igračima, primer kako treba da ima čovjek odnos prema fudbalu, prema sportu, prema igračima. I onda se u suštini meni to i odgovaralo do te mere, jer je on, Branko Stanković, u mene video kao nekog ozbiljnog igrača, jer sam ja bio ovaj, neko koji je baš voleo da mnogo trenira i ostavio sam posle treninga da radim, tako da je on to znao mnogo da ceni. I onda sam tu odigrao sa njim dosta utakmica. Tu su bili isto mnogo ozbiljni igrači koji su ponekad i sedeli na klupi, a ja igram, i tako da je konačno da sam ja krenuo da idem tim putem, da igram ono što upravo svaki igrač želi da igra, ne da sedi na klupi. Tako da je bila jedna fina sezona sa Stankovićem, da. Otišao je Stanković zbog onih nekih nesuglasica i sa Piksijem Stojkovićem i sa ljudima u klubu, čini mi se da li na polu sezone, Zvezda je dosta zaostajala, Zvezda te sezone nije osvojila ni jedan trofej. Da. Vojvodina je bila šampion Jugoslavija, Partizan je osvojio nacionalni kup. I posle Stankovića dolaze Šeki i tu si pomislio da si konačno svoj na svome, dolazi čovjek koji te vodio i u Australiju i koji te mnogo voleo, ali nisi se nešto puno naigrao u početku kod Šekija. Da. Pa dobro, Šeki je ovaj... Šeki je mene, znači, tako reći, doveo iz Vranja, pa me za Australiju, pa sad opet došao tu da bude, pa mi je bio trener u podmlatku, znači on me je i naučio neke stvari, i sad je došao da bude prvi trener Zvezde i onda je on imao tu kao neki ovaj, neku slobodu, najvjerojatnije da on u nekom momentu kad ima neku dilemu, da mene lakše skloni, a da igra neko drugi na mom mjestu. Tako da ima iz tog perioda neka zanimljiva, baš u tom momentu kad je on došao da bude ovaj trener prvog tima, bila je neka turneja u Francuskoj, tačno. Ja mislim da je mali fudbal bio u pitanju, znači to je neka zimska turneja bila, mali fudbal se igrao i onda je napravio spisak od, mislim da su bili 16 igrača u pitanju i ja vidim, mene nema na spisku. Znači, to je posle nekog treninga, na zidu okačen spisak i ja vidim i rekao, nema me na spisku. A ja trenirao baš ono ko lud, bio u formi i to se videlo očigledno. I ja vidim, nema mene na spisku i upravo najvratnije je ovaj,
i bio razlog to što on mene zna ko vlada, neće da se ljuti, ne mogu da vodim toliko igrača, pa ćemo da stavimo... Lako ću ja sa vladom. Da, tačno, da. I onda sam ja bio poludao te mere da sam išao pravo, otišao pravo kod njegovu kancelariju. Ako nakucam na vrata, Šeki kaže šta je mali, i ja kažem Šeki ništa, ovaj, vidim da me nisi stavio na spisku, ne idem za Francusku, mislim da nije korektno i nije pošteno. I rekao i ja to neću da trpim, ja rekao sutra se pakujem, idem za Vranje. Znaš, i on me gleda onako, kaže slobodno sutra ti uzmi, spakuj se lepo i za Vranje. To ti rekao. Kaže slobodno, bez ikakvih problema, ako si rešio, prava za Vranje. I ja rekao dobro. I ja idem onako besan, izađem iz kancelarije. I ovaj, i normalno taj dan, ceo dan sam bio u nekom haosu mentalnom. I normalno i noć nisam prospavao jer sam sve vreme razmišljao, ja sam mu rekao da idem za Vranje, ali gde ću za Vranje, da li sam normalan kako Vranje, znaš. I onda, posle nekog dužeg razmišljanja, rekao sam sebi, rekao, ne, sad ćeš ti lepo da kreneš da radiš još više, da treneš još jače, pa kad bude došao Šek iz Francuske, da jednostavno s tvojim treningom i radom budeš naterao njega da te stavi u ekipu i da igraš, znaš. Tako je bilo, znači oni su posle 10 dana što se vratili, mi smo odigrali neki 4-5 utakmica, tu je bio Žota Antonijević ostao sa nama, tu je bio i Belo Dedić, pošto je, ovaj, mislim da nije tad još uvek bio mogao da... Nije imao pravo, da. Da, nije imao pravo, pa smo bi išli tu igrali neke utakmice u... I ja sam na, uglavnom na svim tim utakmicama po god dva davo. Znači, kad sam vratio, ja sam imao nekih 9-10 gola datih kao srednji igrač i... I sećam se da mu Žota rekao, Šeki, njemu mora da nađeš mesto u ekipi, kako daš ume, ono mu kaže, razbija. Tako da je, da je tu Šeki posle uvek pokušavao da vidi gde je mene da smesti, jer je imao ozbiljne velike igrače. Znači, ono vreme, znači, biti u 15 ili u 14 u prvom timu Zvezde je bilo ogromna stvar. To uopšte nije bilo lako. Mislim da je bila želja svih igrača iz Jugoslavije. Tako da, ja sam i razumeo trenere na neki način. To znači, trener uvek ima pravo da izabere koga će da stavi, da li ovog ili onog, ali taj igrač nikako ne sme da napravi potez, kao što sam ja mislio da napravim, da kajem neću više da treniram, idem ja, znači ne, nego moraš upravo ti da sa tim trenzima i ono da njemu uvijek daš do znanja da si spreman ko životinja da bi ušao da pokaže da ti treba da igraš u ekipi. Pogotovo u Zvezde, da, koja je bila prepuna tih velikih imena i fenomenalnih igrača. Sezona 89-90, onako sezona pune afirmacije i tvoje lične i Crvene Zvezde, osvojena je dupla kruna. Da. Ti si u Kupu šampiona dao gol Dandalku. Da. Onoj pobedi od 5-0, ja mislim, gore kod njih. Jest. I kasnije, posle 92. Port Downu. Znači imaš i dva gola u Kupu šampiona, ako što je bio dobar podatak za CV. Ali ta sezona 89-90, eto, za ljubitelje brojke nije loš podatak da si sve četiri sezone koliko si bio na Marakani davao po četiri gola po sezoni. Da. Uvijek si završavao sezonu sa četiri gola, iako ti golovi nisu bili primaran zadatak u timu. Voleo se da se ubaciš iz drugog plana i da zatreseš mrežu. Pa to je u suštini ovaj... uvek bila moja želja kad krenem da igram utakmicu da se javim u toj nekoj zoni šuta i kad dođe ovaj neki centar šuta da tu budem negde da bi mogao da iznenadim i da dam gol. Jer ovaj, mislim da je u današnjem fudbalu upravo tajna uspeha nekih ozbiljnih ekipa taj dolazak nekih srednjih igrača iz drugog plana da naprave višak i da dođu u zone šuta da bi mogli da iznenade i da daju gol. Tako da sam ja od uvek bio takav, znači spreman da imao sam snage da odem do gola i opet posle da se vratim na svoje mesto da ne bi narušio tu ravnotežu ekipu. Partizan ti je bio posebna inspiracija, davo si im golove i u Kupu i u prvenstvu. Jeste, jeste. Koji ti je najdraži? Pa ja sam ovaj, uglavnom dao, znači, ne samo Partizanu, nego svim tim velikim ekipama ono vreme, znači, to je bio i Hajduk. Hajduku sam dao dva gola, pa sam Dinamo iz Zagreba dao gol, pa sam Partizanu dao dva gola. Pa inspiracija jednostavno, to su toliko velike utakmice bile da je nemoguće da ti ne razmišljaš o tim utakmicama 3 ili 4 dana pre tog derbija. Znači, ja sam bio non-stop u tom elementu da me u glavi utakmica šta treba da uradim, kako da iznenadim protivnika, kako da sušinjam do gola, kako da se... I onda moguće da iz tog dubokog nekog razmišljenja da ti s
stvoriš toliko veliku želju da ti se te želje ostvaruju. Znaš, i onda sam uvek gledao, ja sam Partizanu recimo dao oba gola glavom. Znači, to su bili, prvi je bio ovaj neki prodor sa desne strane, ovaj, sad i ne znam ko je centrirao, ali sam ja onako baš u punom naletu dao gol glavom, a drugi gol sam dao, Goran Jurić je isto, imali smo neku akciju po desnoj strani, pa je Goran Jurić onako lagano podigao glavu, pogledao je da sam ja na drugoj stativi tamo slobodan i ja uletu i dao Omeroviću gola. Tako da su, ta dva gola sam im dao glavom, ali su ovaj tu bili još dosta lepih golova koje sam ovaj dao i Hajduku i Dinamo iz Zagreba. Ja voleo si u 16 metara onako da primiš loptu pa iz okreta da šutneš i da daš gol. A našao sam neki dobar intervju baš u to vreme kada si bio ljut na Šekija kad nisi otišao na tu turneju, pa te novinar pitao kako ćeš reagovati, ti si rekao pa vidjet ćemo, ima i drugih velikih klubova u zemlji. A novinar te pitao pa ima ih i u Beogradu, ti si rekao pa da, imaju u Beogradu. Bilo možda nekih razgovora s Partizanom, nešto ili... Pa pojavljivo se tu jedan novinar koji je najvjerojatnije imao ovaj, kontakte sa ljudima iz Partizana i stalno mi on tu... Ovaj, Čačko. Da. Ako nisi, ovi te jedva čekaju tamo preko puta, samo da znaš ako si spreman, možeš da pričaš s njima. Stalno ja sam uvek govorio onako iz prve da mi ne pada na pamet. Jer ja sam zvezdaš od rođenja, ja se zovem i po Vladici Popoviću, znači moj otac mi je dao ime po njemu, njemu je bio idol Vladica Popović, tako da sam ja crveno-beli ofarvan, baš onako žestoko, je te boje ne mogu se menjati, znači ne bi postojalo opšte nikakav način da ja da pređem u Partizan, tako da je to tako. Mislim da ti prelasi u tim velikim klubu, ako god neko da priča, to ipak si profesionalac, treba da ja mislim da to iznad profesionalizma postoji neki emotivni deo koji svaki čovjek bi trebao da ga ispuni ako stvarno osjeća te emocije prema nekom klubu. Tako da su kod mene bili dosta izraženi, onda nisam ni pomišljao na Partizan. I isplatilo se to što si čekao svoju šansu i što si ostao na Marakani. Dolazimo do te dve glavne sezone, znači 90-91 i 91-92. Da. Ljupko dolazi umjesto Šekularca i kreće onaj triumfalni niz u Kupu šampiona. Eto, možda ljudi i zaboravljaju podatak, jer si ti tu bio ta radilica, nisi se puno isticao ni izjavama, ni golovima, ali si bio jako bitan šraf u ekipi. Ti si na putu do Barija, od prve utakmice protiv Grasshoppersa u Beogradu, odigrao sve mečeve. Da. Je li tako? Pa jeste, ja sam te sezone, ja mislim da sam nastupao na svim utakmicama, znači zajedno sa Belodedićem, to sam skoro pročitao, no ja nisam dao taj podatak, znači zajedno sa Belodedićem smo odigrali 51 utakmicu te sezone, te najuspešnije sezone u istoriji Zvezde. I uglavnom sam ja, znači, do Dinama iz Drezdena igrao sve utakmice, stadno prvenstvo, kup šampiona. Onda je došao Mihajlović na zimu i onda je Ljupko svoj sistem u igri menio i u tom sistemu mene nije vidio u standardnih 11. Tako da sam u utakmice protiv on i u suštini njemu je bila ideja da ja igram sve prvenstvene, a da znači Dinamo Drezden Grasshopper sam igrao. Znači Dinamo Drezden i posle Dinamo Drezdena je bio Bayer. Da bome. Znači Dinamo Drezden i Bayer, te dve utakmice sam sedao na klupi. Da. Ne, ti si protiv Grasshoppersa i Glasgow Rangersa odigrao sve četiri utakmice po 90 minuta. Jeste. To je taj jesenji deo. Jeste. E onda na zimu dolazi Siniša Mihajlović. Da. I malte ne ti gubiš mesto u startnih 11 u kupu šampiona. Ali si u svakoj toj utakmici protiv Drezdana i protiv Bayerna ušao. Ili umjesto Savićevića, ili umjesto Mihajlovića, ili umjesto Pančeva, sve zavisi. Upravo su to što sam rekao da imao najviše nastupa zbog toga što sam i ulazio u te četiri utakmice. Ove druge sam sve igrao standardno. Pa to je, mislim da se to, o toj godini se pričalo toliko mnogo i najvjerojatnije su sve te verzije mnogo slične koje se čuju. Jer tu nema nešto mnogo da se doda i da se oduzima. To je bila, znači, uveljivo najbolja generacija u Evropi i na svetu. Tako da je svima nama bila čast da budemo u toj ekipi. Da, mislim da Zvezda, na primjer, od svih tih utakmica koje je Zvezda odigrala u Ligi šampiona, mislim da je utakmica protiv Glasgow Rangersa bila na neki način primjer kako se igra savremeni fudbal. I da
da i dan danas još uvijek mnoge ekipe ne igraju takav fudbal kako je Zvezda igrala, znači upravo tu utakmicu protiv Glasgow Rangers. To je za mene fudbal recimo pokret. Svi igrači u Zvezdi su bili u pokretu. Da li je Marović sa leve strane napadao ili je Radinović sa desne strane napadao? Da li je Juga odlazio na jednu stranu, a ja na drugu stranu? Znači jednostavno ekipe koje su igrale i pogotovo Glasgow Rangers nije znao s kim će i kako će. Znači bili smo toliko ekipa u pokretu da smo im pravili uvijek neke probleme i neke zabune da nisu znali kako će i koga će da hvataju. Tako da i Robert Prosinečki, normalno, koji je odigrao fenomenalnu tu utakmicu, uvijek je bio u pokretu, Robert nikad nije stajao. Znači, svi smo mi radili, pokretali se i stvarili prazne prostore koji su poslije drugi neki naši igrači okupirali te prostore. Tako da je to za mene fudbal koji se igrao tad u to vreme, još uvijek na neki način može da bude primjer o današnjim ekipama koje igraju fudbal. A možda je ona akcija kod gola protiv Bayerna i najbolji dokaz i primjer svega toga što si pričao sada. Interesuje me kako si doživeo taj finiš utakmice protiv Bayerna u Beogradu i sve ono što se dešavalo. Pa to je znači, stativa Wolfharta, beži lopta Effenbergu, kontra, gol. Pa to je ko da smo neki film gledali, ko da je bilo režiranje tog filma, da je ono da su se svi akteri tog filma onako dobro spremljeni, da je to bilo spremljeno tako bude. To je nešto stvarno neponovljivo. Mislim da takve utakmice su u Evropi vrlo retko igraju, ono što se odigralo tada, to je bilo baš ono da taj film bude da traje vekovima. Mislim da smo mi i imali sreće, ali smo imali sreće zato što smo bili vrlo veliki klub i vrlo ozbiljna ekipa i onda na kraju i te ekipe i imaju tu sreću. Tako da smo zasluženo, gledajući obje utakmice, zasluženo prošli u finale i poslije toga u finalu normalno utakmica izuzetno teška protiv ozbiljnog protivnika. I gdje nije bila kvalitetna, znači to je bila neka rovska bitka u suštini, znači bez nekih lepih akcija, bez mnogo šansi, ni s jedne, ni s druge strane. Oni su možda i za nijansu imali više šanse od nas, ali opet na kraju... Ni jednu zrelu, da. Ali su opet, ja mislim da su više prišli našem golu nego što smo mi njihovom golu. Mm-hmm. Znači, gledano onako realno, ali opet na kraju... Zvezda je uspjela da dođe do tih penala i da dobijemo na penale. Ti si do posljednjeg trenutka finala u Bariju verovao da bi Ljupko mogao da te stavi u startnih 11. Jeste. Pa Ljupko imao dilemu ozbiljno. Znači, Ljupko u suštini, kad neki trener ima 13 dobrih igrača, onda on mora da ga boli glava. Mada u suštini, mislim, u nekoj njegovoj pomisao, mislim da je on znao da može taj zadatak koji on zadao jednom, da može ovaj drugi da ga isto odrade tako dobro. Znači, on tu nije imao dilemu da li će ekipa da odigra kako on zamišlja, nego imao dilemu da li da stavi bolje ovog ili onog. Znači, i najvjerojatnije su odlučile neke nijanse koji svaki trener u suštini ima i koji treba donose odluke koga će staje pre ovog ili onog. Znači, možda da je bio Šeki, možda bi stavio mene, a ne recimo Šabanađovića, mm-hmm. ali ili obrnuto, možda da je, razumiješ šta da je, znači ja. Svaki trener ima nekog igrača koga više... Neku svoju viziju, da. Pa da ome, on kaže, ovo će više da me odradi ovaj defensivni deo, meni treba za taj utakmicu taj defensivni deo. Tako da, u suštini, ali Ljupko imao dilemu i na kraju zabrao tu ekipu, mi smo bili prvaci, tako da... Zamenio si Savićevića, jest. Odigrao si oba produžetka, bio si blizu Piksija Stojkovića. Jesi, to baš u vreme kada je Piksi isto ulazio. Piksi isto bio na klupi. I Piksi... On se zagrevao 50 minuta skoro. Jest. Piksi se zagrevao. Uglavnom, ja mislim da je ušao Piksi, ja sam minut poslije Piksi ušao. I to mi je bio Ljupko rekao, pazi na Piksija, nemoj da te daš da možda nam napravi ršum tamo. I on je u jednom momentu i uspio da napravi ršum. Jer sam ja tu bio sa njim po toj nekoj levoj strani. Aha. I mislim da je on onako... imao namjeru da iscentrira
i napravio je lažnjak, ja sam pao na taj lažnjak i onda je ono ovamo, znači, ko što su i mnogi pali na lažnjak, tako da je, ovaj, ali sreća pa ništa nije konkretno tu ovaj, urađeno, tako da smo... Odigrao je povratno na 16 metara, tačno. Ali mislim da Pape nije stigao da šutne. Jeste, nešto tako je bilo, ali ja sam taj bio pored njega koga je on bio ovaj, zalomio na, i ovaj, napravio mi lažnjak. Kada si kasnije si šutirao penale i u Betisu i u Majorke, si bio možda u nekim... mislima za penali u Bariju, da se ona serija produžila i posle Pančeva. Pa bio, da, ja sam bio posle, ja mislim da sam bio sledeći koji bi šutirao, da, ja mislim da sam da bio taj, da. U suštini ja sam šutirao stalno penale, da, ali mislim penale ono vreme kad se odlučilo ko će uzme bod, pa su šutirali da, sve penale. Miljanovi penale. Miljanovi penale, da. Da. Tu si stalno šutirao. Jeste, da. Ali ja, u suštini, ja sam, jer evo recimo kad smo kod penala i kod slobodnjaka, recimo, ja sam u Zvezdi šutirao slobodnjake samo na treninzima. Jer su tu bili Robert Prosinečki, pa je tu bio Mihajlović, pa je tu bio Piksin Stojković. Kako ti dođeš na red? Savićević. Pa ti, znači, samo možeš onako da sanjaš da je došao na red ili da imaš neku sreću, pa da su svi oni nešto, da nisu u prvom tijelu, u tom momentu u ekipi, pa ti kao aj ti će došlo. Tako da nisam nikad, znači, na trenizicama uglavnom pogađao ozbiljno iz tih slobodnih udaraca. Kad sam otišao da igram za Majorku, ja sam za dve godine, u dve sezone dao 11 gola iz slobodnjaka. Znači, ono vreme kad sam ja tamo, znači, dao gol, sećam se da je bila neka emisija tamo, da protiv neke ekipe koje smo igrali, da je trener trenirao igrače kako da skaču, kaže, ovaj šutir, opasno slobodnjake, skačite samo da nam ne da go. To je dokaz koliko je Zvezda bila jaka. Znači, 11 gola nije lako da daš za dve sezone, nije lako da daš ni tri gole slobodnjaka. Ja sam i dao 11 gola. A ovde sam bio, znači, neko koji je mogao samo na treninzima da šutira slobodnjake. Pitali su te posle Barija zašto se nisi nešto puno radovao na terenu, a ti si rekao da si bio ubeđen da osvajate titulu i da ti to bilo sasvim normalno. Nije, bio sam ja radostan, kako da ne bude čovjek radostan, pazi, to je nešto što se nekom igraču desi jednom u životu, možda je to neki krajnji cilj nekog fudbalera koji igra fudbal da dođe do tog trofeja i da ga pomiluje, znaš, tako da sam ja bio sam radostan, moguće da nisam ispoljio tu radost na način koji je teo taj koji me gledao da ispoljim, ali ja sam u sebi bio i presrećan i preradostan, tako da nije, bio sam radostan. Nije, bilo je posle onih trubača? Jest, bilo je posle trubača u hotelu. Tu smo bili i ovo, ba se dobro proveselili, pa to doček u Beogradu bio neka ludnica totalna. Mislim da, dobro, sve je to normalno. Mislim, Zvezda je velika između ostalih stvari zato što ima i armiju navijača za sebe, vrlo, vrlo sposobnu, vrlo spremnu i armiju koja voli stvarno. Znači, to je armija navijača koja gleda na Zvezdu kao religiju neku. Znači, to je, znači, ja kažem uvek kad gledam ovaj stadion Zvezde i oni isto, to je kao templo neki kad ti imaš ispred sebe i to je, znači, to je nešto što je onako baš ostavlja na tebe utisak da ti budeš naježen kako si tamo na tom stadionu. Kažu da je Cvela imao ozbiljne pregovore sa vlasnikom hotela u Bariju oko te proslave po povratku sa stadiona, to isto ima jedna dobra anegdota. Ali posle Barija još jedna šampionska sezona, 1991. Dočekao si da te trenira idol tvog oca, Vladica Popović, da. I odigrao si još dve jako bitne utakmice u istoriji Zvezde, i onaj Super kup protiv Manchestera i Interkontinentalni kup u Tokiju. Jest. Šteta za taj Super kup što nije mogao revanš. Jest, šteta. To su bila neka turbulentna vremena, kao što i znamo, i onda su, mislim da je Zvezda tako i predložila, bila se igra samo jedna utakmica tamo u Londonu. I razbili ste ih, jedno sat vremena nisu dali. I odigrali smo vrhunsku utakmicu, jeste. Tako da su oni bili i onako iznenađeni kako je to Zvezda odigrala. Znači, mi smo to, upravo ono što sam pričao, bili svi u pokretu, bilo sve to nešto leprašo, svi smo na... I oni nisu znali gde se nalazili, ali smo opet izgubili tu utakmicu, tako da, nezasluženo normalno, ali Zvezda još jednom pokazala da je pečat koji je stavila te godine i naredne godine, da to bio pečat za sva vremena. Znači, kao neka fudbalska velesila koja tamo negde na Balkanu postoji neki klub koji
gde se rađu ozbiljni talenti i gde mogu da pokažu da se fudbal igra na nekom visokom nivou. U Tokiju ste 5 dana trenirali u parku nekom. Jeste. Da, tako beš? Jeste. Tokiju smo 5 dana. Pa bili smo, prvi dan smo otišli do stadiona i trebalo nam, ja mislim, skoro 2 sata dođemo do stadiona. To je neki stadion bio valjda tu 10 kilometra i to su bile toliko velike gužve da je na kraju Vladica Popović bio rešio, kaže nećemo više tamo jer se mi umaramo više nego što treniramo, bolje ćemo tu u parku, ovde stezanje, neki šprint, neka igrica i to, i onda ćemo tu lagano da se spremamo za utakmicu. Tako da smo tu utakmicu isto, u suštini mi smo onako rasterećeni otišli da igramo tu utakmicu. Za razliku od utakmice protiv Olimpika, gde smo bili tamo u Bariju, znači gde smo bili 7 dana praktično izolovani totalno od svega. Ovde je to već bila neka drugačija priča. Bili smo u nekom hotelu, tu su dolazili neki naši ljudi iz Australije, bilo je sa svih strana sveta, gde su u istom hotelu odsedali, mogao si da pričaš. Bila je baš neka opuštena varijanta i nismo ni bili sigurni šta će da se desi. U suštini mi smo uverili nas, znali smo da imamo dobar kvalitet, ali jedino što smo znali da je kolo da vodi naš čovek Jozić, da Bome bio je tada i pretpostavili smo da on mnogo bolje zna nas nego što mi znamo njihovo igrače. Tako da smo tu utakmicu onako, još mislim da smo se i toliko premija da nije bilo nekih dogovora, pa na kraju ispalo da ćemo da igramo za boju crvenu, belu i tako da. I onda smo mi rekli... Normalno, pa kako nećemo da zvezda, igramo ni za zvezda, nema problema s premija, daš, nećemo da... Tako da smo odigrali tu utakmicu isto na nekom nivou gde je zvezda opet pokazala da je toliko veliki klub, da je zasenila praktično celu fudbalsku planetu sa tom utakmicom, jer ti ako igraš utakmicu i od nekog 40. minuta ostaješ sa jednim igračem manje i ti pobeđuješ 3-0 i nikad ni u jednom momentu ne daš opciji kolo da možda te ugrozi na neki način, ti automatski pokazuješ celom svetu da si toliko nadmoćan u tom momentu bio da si mogao da pobeđuješ i da si ubedljivo najbolji. Znači mi smo s tom utakmicom, i pogotovo što se je bio deo Savićević isključen, koji je bio u ono vreme jedan od najvećih igrača na planeti isto. Znači to što su, mi smo u Zvezdi imali nekoliko igrača koji su najvratnije da su igrali u tom momentu u nekom velikom evropskom klubu, bili najbolji igrači u Evropi. Znači to bez ikakve dileme. Znači to je, posle su oni pokazali kad su odlazili u druge klubove koliko su veliki i koji su kvalitet imali. To je veliki teret pao na tebe na Jugu u drugom poluvremenu kada je Deja dobio crveni karton, ali ste sjajno to odradili, Juga dao 2 gola, proglašen za najboljeg igrača, ali nije uzeo Toyotu. Tu mu je cel objasnio da ne treba premija nikakva, da se igra za crveno-bele boje. Jeste. Pa da, Juga, Juga je odigrao fenomenalnu tu utakmicu, ali tu isto bio i Duško Radinović dobar, znači, pa i odbrana Najdovski i Velodajdić su odigrali vrhunski, znači, uglavnom, cela ekipa je funkcionisala onako kako treba. Miha Pančev, znači, i Ratković, i svi su oni, znači, po levoj strani Maza isto je odigrao dobro, znači, svi su oni odigrali utakmicu da to bude, da ljudi kažu ovo je stvarno ozbiljan i veliki klub. Da. Ti si tu drugu sezonu u Kupu šampiona počeo, igrao sve utakmice protiv Anderlehta i protiv Sampdorije, onu prvu u porazu od 2-0. Dao si gol, rekao, Port Downu, pošto ste vi u onom preliminarnom ciklusu izbacili Port Down i čini mi se Apolon iz Limasola i onda ušli u grupu i kasnije bili na domak još jednog finala Kupa šampiona. Ali se dogodio Vujke Boškovi. Jeste. To pa, ja sam te sezone isto, mislim da sam odigrao sve utakmice, znači, mislim da je bio neki podatak da je Goran Bogdanović iz Partizana i da smo ja jedini koji smo bili odigrali sve utakmice u tom delu. Znači, do mog odlaska u inostranstvo, ja sam odigrao sve utakmice i mislim da sam ih sve odigrao po skoro 90 minuta. Znači, ni na jednu nisam, onako sam...
jer sam bio stvarno u treningu, trenirao ozbiljno, volio sam mnogo da treniram, mislim da je to mnogo bitan moment. Ja danas recimo ne shvatam futbolere koji izađu na trening i da hoće to da otaljuju, znači uopšte mi nisu jasni. I će svakako to dva sata da im odu, bolje da ti odu da se ozniš muški kako treba, nego da to da gledaš da prođe trening. Taj period, znači, utakmica protiv Sampdorije tamo, odigrali smo isto dosta zanimljivu utakmicu, ali smo primili neka dva baš onako bez veze gola, koja su na kraju dali ozbiljnu šansu Sampdori da prođu dalje u daljem takmičenju. Ja sam bio na tu utakmicu dosta dobar i znam da su posle toga pričali oko mene, nikad ništa konkretno, da je Sampdorija zainteresan za mene, da je Vujadin Boško da računa na mene, da ovo, tako, ali nikad mi nijedna ozbiljna ponuda nije stigla od Sampdorije, niti od Vujadina Boškova. Tako da sam ja to shvatio ko što recimo, kad sam igrao jednom utakmicu za B reprezentaciju protiv Škotske, da, ome, i tamo sam odigrao baš onako vrhunsku utakmicu, po povratku su zvali Zvezdu iz Glasgow Rangersa i su hteli da me kupe odmah, nije bilo u pitanju Paris Saint-Germain, rekao nema šanse da ga prodajemo sad, tako da i oni su insistirali baš nekoliko dana i to je sve nekako dolazilo onako do mene, ali nikad ništa, znači ja sam tu bio u nekoj pozadini, tu su se dešavali neki razgovori sa tim ljudima, ali su mi govorili neki ljudi ima da znaš ta opcija postoji, tu se vrti Glasgow, hoćete po svaku cenu, tamo si ostavi utisak izvanredan i tako da i na kraju se normalno to nije desilo, što je meni shvatljivo, jer ako TVV sportski direktor vidi u nekom timu da si jedan od bitnijih elemenata, što bi on tebe prodao kad zna da je sve to blizu da se napravi neki ozbiljan uspjeh u klubu. Tako da mislim da i u onom momentu Zvezdi nije bio problem pare, jer se je Cvetković što vrhunski radio taj posao, znači nabavljanje para i funkcionisanje celog kluba. Vlado, sada ti ne bih bio u koži, jer moraš da izvučeš jednog igrača iz te generacije Crvene zvezde. Pa ne, ja tu nemam dilemu. Znači, ja ovo što sam rekao, znači, za mene su Piksi Stojković, Dejan Savićević, Robert Prosinečki, to su Darko Panče, to su sve Mile Belodeć. Znači, u suštini, cela ekipa ta, Dule Radinović, Marović, Nedovski, svi su to na svojim mjestima bili toliko velike da su u momentima bili najbolji igrači na njihovim mjestima. Znači, ja kad bi trebao da pravim nekih top 11, to je bila ta ekipa. Znači, bez ikakve dileme, ne bi se uopšte umarali, ali pošto su pravila da iz svake ekipe samo po jedan igrač može, onda je tu malo izeznuto, jer su uvek u pitanju nijanse, ali normalno, ako ću da pravim neku ekipu, da bude ekipa koja može da bude najbolja, onda ću ja u svakom slučaju da stavim Dragana Stojkovića Piksija, jer je za mene on bio naš najbolji igrač od kad ja znam za sebe i od kad sam igrao futbol. Upiši za sada samo Piksija, tu na neku poziciju, a kasnije kad završimo sve klubove, možda dodamo još nekoga iz Zvezde. Piksija ćemo da stavimo ovde. Na desetku? Da. Da, on je došao 86. Ti si u tom trenutku bio u Majdanpeku ili u Australiji. Da, ali smo posle kad smo 88. smo igrali zajedno. Igrali smo i onu utakmicu protiv Kelna i tako da smo dosta utakmica da igrali zajedno. Ima jedna utakmica, ne znam da li se ti sećaš, protiv Radničkog iz Niša, tamo u Nišu pred njegovima, dobili smo 1-0. Ja sam bi ukrao neku loptu tu po levoj strani Bankoviću, onda sam i sve prošao tako i onda sam došao samo gola, dao sam Piksi da je ugura onako go. Naš 1-0 smo dobili tu utakmicu, tako da. Ja, moj Radnički bio redovna mušterija po prelasku na Marakanu. Ja mislim da im je u svakoj utakmici dao gol. Svakoj utakmici dao gol, da. Pamti se ona od gola do gola na Marakani u kupu. Da. Ona je fenomenalan gol, pa isto i slobodnog udarca na Čajru 4-0 kad je bilo. Jeste. Piksi, mislim, toliko se pričalo o Piksi, ti si knjigu napisao o njemu. Mislim da je on
on da je bio u onom momentu igrač Real Madrida, znači on bi bio kod Di Stefano i veličili bi ga kod Di Stefano. Znači, jer ja sam posle toga otišao da igram u Španiju, u Španskoj ligu i onda sam video, upoređivo te igrače koji su tamo, Michel Butragueño, ti koji su igrali na sredini terena i znajući kakav je Pixiv, je sam ozbiljno da postoji tu neka razlika između tih igrača i Pixiv. Znači, Pixiv je bio najvratnije proglašen bez ikakve dileme najbolji igrač u Evropi i na svetu možda, ali po dobro u Zvezdi svakako su ga znali i ovde, mislim Zvezda je tad bila toliko moćna da nije ni trebalo da se stavi taj emblem Real Madrida, nego jednostavno su ljudi koji vole fudbal i koji znaju da prave neka upoređenja, znaju da igrač Balkana, igrač sa Jugoslavije koji uspeva da pobeđu neke velikane sa mnogo većim budžetom godišnjim, znači radi se o nekim ozbiljnim talentima, nije to tek tako da može da se dobije. Super, Stojković, Jakšić, Milan Janković i Đojinčević za sada na tabli. Da. Umesto u Sampdoriju otišao si na Majorku. Mene, to, znači ja sam pre neke, pre prošle godine ili pretprošle godine prišao mi jedan naš novinar. Aha. I kaže mi, Vlado, kada ću ti jednu anegdotu koju nisam ti rekao, nismo se ni viđali, ali da znaš, kada se igrala utakmica protiv Sampdorije u Bugarskoj, ja sam, kaže, napravio jedan intervju sa Vujadinom Boškovim. I jedno od pitanja koje sam mu postavio bilo je, koji igrač Crvene zvezde ne bi voleo da igra sad protiv tebe? A on je iz prve rekao Vlada Stošić. I kaže, pa kaže, čekaj, znaš ti da je Vlada Stošić otišao na Majorku? Ovo pa kaže, toliko bolje ako otišao. Tako da, eto ta neka anegdota. Onda sam ja to povezao s onim što su meni ranije pričali, da je Sampdorija isto zainteresovana za tebe, ovo ono da je u suštini Vujadin Boško, taj koji je bio teo da odem ja za Sampdoriju normalno. Bila su ono vreme neke turbulencije ozbiljne, tako da sam ja požurio da odem iz Zvezde, možda sam bio strpljen, sam čekao, bio bi najvratniji igrač Sampdorije, posle toga otišao Jugović u Sampdoriju i tamo napravio finu karijeru. Da. Šta te veže za Majorku? Za Majorku? Neka utakmica posebno ili? Za Majorku, pa ovako, ja sam otišao, prvo se javio Espanjol za mene, znači Espanjol je bio ozbiljno zainteresovan da me uzme i ono Džaj opet nije tamo pustio, znači opet je Džaj imao najvratnije u glavi ideju da možemo mi ove godine možda nešto da uradimo, vidi da ja igram dosta dobro, da sam tako reći nezamenljivi i kao što bih ja sad pustio kad možda i sledeće godine možemo da dođemo do finala ili... Tako da nije teo da me pusti, ja sam bio besan, strašno, mislim, bio sam kod njega na razgovor, rekao, Džaj, ja sam mislim da sam odradio kako treba, nikad kih problema nikad niste imali sa mnom, mislim da je najkorektnije, ali on je rekao jednostavno, ne, znaš, pa, ja nemam zamenu za tebe, znaš, ja da imam nekog igrača koga mogu da dovedem, da on može da odigra to što ti igraš, ja nikakvih problema, ali ja nemam tog igrača, tako da nema ništa od Espanjola. I onda, najvratnije od tog momenta Džaj je krenuo da traži i da vidi ko bi mogao da bude tu moja zamena, pošto sam ja već, tako reći, otišao 4-5 igrača iz one generacije, tako da je vidio da se meni bližili, ja da nisam tada što otišao biti sledećeg leta, tako da to je bilo, znači, decembar, januar, mesec decembra. I na kraju smo otišli na nekim pripremama dole u Crnoj Gori, u Budvi smo bili, zimske pripreme i opet mi je stigao poziv, a sad sa Majorke. Znači, sad su opet insistirali, ovo ono, ja sam rekao, ljudi, pričate vi sa Džajićem, ja mislim da ja sam, on je već meni rekao da me ne pusti, ako vi njega budete ubedili. Tako su oni pričali sa njim i Džaj je valjda bio našao neku zamenu za mene. I onda sam prihvatio taj poziv, prihvatio sam poziv iz tog razloga što sam mislio da stvari koje se dešavaju u Jugoslaviji da su toliko komplikovane da ne zna čovjek šta može da se desi. Tako da sam a video šansu da mogu da odem Majorka. U to vreme mnogi su igrači odlazili u Italiju. Znači, Španija mi je bila nekako onako još neotkrivena zemlja, nije se to. Tako da sam bio je Robert pre toga otišao u Real Madrid i onda je tu neki zastoj bio.
I na kraju sam prihvatio, otišao sam na Mallorku. Tamo otišao sam u nekoj teškoj situaciji Mallorke koja je bila tu zadnja ubedljivo sa nekih smešnih 8 bodova. I ovaj i normalno bilo je mnogo teško da opstaneš u prvoj limici. Za tu sledeću polusezonu osvojili još nekih možda 20-ak bodova i za jedan bod nismo ostali u ligu. Ispala je bila Mallorca u drugu ligu. A izvuci jednog igrača iz Mallorke. Sećaš se sa kim? Mallorca je bila, Mallorca u tom momentu imala baš finu i dobru ekipu. Golmani su bili Stelea i Prac. Jeste. Eto čisto da je publika. Da. Bude svesna koja su sve imena igrala. Pozadi i Rureta, Ronda, Juanan, Fradera, Serer, Viljena, Čema, Pedraza, Pareha, srednji red Sala, bio je Goran Milojević, Luis Delgado, Gabriel Vidal, Viken Sakeres, Paco Soler i Goran Bogdanović. Da. I napred Jose Gonzalez, Juan Zamper, Jose Galvez, Juan Sanchez i Mestre. Da. Sve ozbiljni igrači, znači, eto taj Juan Sanchez posle, on se nadao bilo golova te godine, posle igrao za Valenciju, isto je tamo dosta golova, ozbiljni igrač. Onda su tu bili Goran Milović i Goran Bogdanović, dva vrhunske igrača, znači, koji su Goran je, Milo je dao baš dosta golova, Bogdanović isto dosta, ja sam, znači, nas trojica smo, koji smo došli tu iz Srbije, da li ja, pa ja ne znam da li tu bilo 50 golova ili 60, ne znam, baš neka cifra onako ubitačna. Aha. I onda su se svi pitali kako je moguće da taj trio koji tu postoji na Majorci, da to ne ide prema gore, prema nekim ozbiljnim ekipama i to. Tako da, ali dobro, nama je bilo lepo tamo, nismo se nešto mnogo uzbuđivali oko toga da ćemo dodemo gore i dole. Znači, ja sam recimo bio takav koji nije u glavi imao ideju da gradi neku ozbiljnu karijeru od odlaska iz Zvezde, nego sam imao u glavi da uživam u fudbalu i da mi bude lepo. Znači, taj mi je bio primarni cilj. Znači, ja da igram, da mi je lepo da ljudi koji su sa mnom da uživaju tu despu. Tako da mi nije bilo nikako ideja da se to nešto menja, kad dođe moment pa će to da se menja, ali ta ništa. Već su bile zvali te prve sezone, već su me bili zvali pola ekipe iz prve španske lige. I ovi nisu normalno tijeli sa Mallorke, rekli su kao da imamo mi trojicu koji daju mnogo gola, da je sada to rušio, nema šansi, nema ozbiljne pare su tražili za mene. Tako da, na kraju sam rekao, dobro, nema veze, bit ću tu je dalje. Znači, nije mi predstavljao problem, jer je u Španiji mnogima bilo nekako nejasno kako neko koji je bio prvak Evropi i sveta, sad odjednom Mallorca pa još i druga liga tamo. Znači, njima je to bilo nejasno. Pojemljivo, da. Moguće da im je stvaralo neku dilemu, možda on nije toliko dobar igrač, šta se tu dešava, o čemu se radi, ali u suštini mene to nije opterećilo. Ja sam rekao, meni je super, odio sam imao naša neka dva moja zemljaka s kojima sam bio super, tako da smo mi rekli, idemo dalje i ovaj... A Palma de Mallorca, razumem te potpuno. Razumem te. Zalomilo se jednom ostrovo, tamo si na moru i tako da je fino, bilo je fino. Na štetu što nismo I tu su od tih igrača, znači baš isto... Aj, upiši nekoga, da. Ozbiljno Nekog od ovih koji su na spisku. Jer recimo ako stavim... Mogu da stavim tu Tonija Praca koji je bio izuzetan golman, koji je barato desno, imao je desnu nogu izuzetnu, bio je brz, hitar, dobar refleks, znači dobar golman. Da li jedan ili drugi Goran Milović ili Bogdanović isto, znači vrhunski igrač i tu može i taj Sanče da dođe, znači, ali... Pa vidi, razmisli, da, zbog pozicije za kasnije. Jeste, zbog pozicije, zbog kasnije treba, ja bi trebao da vidim da tu stavim, da to bude ono što smo rekli, da postoji tu neka ravnoteža, naš balans neki da ne bude. Sada imam ja 6 ovih igrača, izuzetno talentovni što znaju da guraju loptu, a da nema ko da da go ili da nema ovde ko da u odbrani da odigra u sredini terena. A imat ćeš jednog čudesnog golmana posle u Meksiku, tako da vodi računa da li Praca, da mu zauzima mesto. Da li Praca da stavimo ili da ne stavimo, ili da stavimo ovaj... Da stavimo, tu bi mogli da stavimo možda Gorana Bogdanovića po strani i onda bi imao dva izuzetno brza, prozna igrača koji bi mogli da menjuju strane, jedan po levoj ili po desnoj strani. Bravo, Gošo stavi, da. Znači, stavit ćemo Bogdanovića.
Čak je Goša kasnije ovog trenera Jaime Abauzu, koji vam je bio trener na Majorci, doveo u Smederevo. Jeste. Kad je bio direktor. Bio on tu kod direktor sportske, neki doveo Jaime Abauzu. On je izuzetno bio trener, dobar, i dobar čovjek i onako baš, baš strpljiv. Tako da je meni iznenadilo taj njegov potez, ali opet znači on je njegov izuzetno ceni doveo ga tu kao trenera. Jeste. Nisam bolio, ja sam i sa Bogdanom i sa Milom bio izuzetno dobar, ali smo ovaj, nismo sad nešto u kontaktima, tako da, da i ne znam. Ne, nismo se čuli. Aha. Milo je bio na promociji knjige. Da, ni ja sa Gošom nisam dugo imao neki kontakt, a ranije dok je bio u Smederevu često je bio gost po emisijama. Lorenzo Serra Ferrer ti je bio trener na Majorci i on te kasnije posle ovaj, pretpostavljam i preporučio za Betis. Jeste. Lorenzo je bio trener moj ko ovaj, kada je potpisao za Betis, njemu je prva i osnovna ideja i cilj bio da mene dovede u Betis. Mm-hmm. Tako da je on gazi kluba rekao, hoću prvo Vladu Stošić kad bude on došao, onda možemo pričati o drugim igračima, ali njega prvo da me dovede. Znači, ali ja sam, znači ja nisam na to ispalo da tako brzo, ja nisam ni znao da je on neka ozbiljna opcija za Betis. Mm-hmm. I onda sam ja već pregovarao tu sa nekim ekipom iz prve lige i ono vreme Sporting Sihona je bio jedan ozbiljan klub prvoligaški. Mm-hmm. I taj sportski direktor je dolazio nekoliko puta na Majorci da priča sa mnom i da me ubeđuje da ovo, da ono. I u suštini mi uvijek donosio neki dokument da ja stavim potpis na neki, kao predugovor ili da ima on neku garanciju da će to da bude. Ali ja nikad nisam teo da potpisam ništa. Tako da sam ja njemu govorio. Ja sam skoro ubeđen da ću da idem na Sporting iz Hehona, znači ne mogu 100%, ali je meni se ideja i projekat taj dosta sviđa, tako da u suštini je vrlo teško pregazim reč koju dam, ali sam ali neću nikakve potpise da stavljam, vidit ćemo kad dođe moment. Za sad ste mi prva opcija, ima drugi koji su zainteresovani, ja vam kažem, ste mi prva opcija. Tako da je to trajalo sve do onog momenta kad me pozvao Serra Ferrer. Serafer me je pozvao i rekao mi je da sam u prvi glavni u njegovom projektu i da računa na mene i da se ne zdezam sa drugim klubovima, pošto ne bi voleo. Znači, mi se znamo već 2-3 godine. Ja sam mu rekao, ja sam dao reč o Sportingu, znači ne znam, vidit ću, ali ne znam ja da li ću uspjeti to da nekako da pređem preko toga. Pa kaže, morat ćeš da pređeš, vidiš šta i kako je. Onda sam ja mojoj ženi u tom momentu rekao da šta mi se dešava, da imam tu opciju i da se sad javio u Betisu. Ona je imala neku komšinicu, tamo stvari imali smo komšinicu neku, koja, čiji je muž isto mnogo pratio fudbal i znao je perfektno šta je, ko je Sporting, ko je Betis, ovo ono, i onda je ona otišla jedan dan na kafu tamo i rekla njima šta se dešava i ovi rekli, da li si ti normalna? Pa da li smeš da pomisliš da ideš u Hihon, a da ne ideš u Sevilju? To postoje ozbiljna razlika. Pošto ona u suštini nije, ali ozbiljna razlika, kaže, u svakom pogledu, i u životu, i u fudbalu, i u svemu. Znači, nemoj uopšte da si dozvolila Vladi da ona. I ona dođe kući i onda kada je krenula, ne idem ja nikako za Hikon, ili će Sevilla, ili sedim tu na Majorku, kakav Hikon. I onda je ona meni na neki način olakšala u suštini da ja nekako pređem preko toga što sam bio rekao i na kraju sam se bio dogovorio sa Beticom, nisu bili laki pregovori uopšte, jer je predsjednik kluba onako malo specifičan. Mm-hmm. I onda mi je slao neke e-mailove bio, pa mi uvijek stavi neku klauzulu. Ja kažem, zovem Lorenzo, kažem, Lorenzo, neka mi sklanja ovu klauzulu, ta klauzula ne. On kaže, ajde, dobro, sad ću mu kaže, on skloni tu klauzulu, stavi neku drugu. Ja ga opet zovem Lorenzo, sad mi je drugu klauzulu, stavi ga, kaži mu, molim te, neka mi sklanja klauzulu. Ja sam njega 5 puta zvao, 5 klauzula mi je drugačijih stavio, znači predsjednik neki koji je teo da on neke svoje varijante tamo, i na kraju, kada sam video da to već nije ozbiljno, rekao sam Lorenzo, kaži predsjedniku da ne idem u Betis. Ma nemoj, kaže, slobodno mu kaže, znači, neozbiljan je, da. Sad je to je rekao, kraj, ne idem za Betis, on ga je odmah okrenuo, za pola sekunde je stigao ugovor kako je treba bez da bude. Bez klauzula. Kaže, ti stigao ugovor, rekao, sad je stigao ugovor, rekao, to je neozbiljan, ma kaže, pusti, predsjednik je taka, nemoj da sam te rečeš, molim te, ono, i tako da sam potpisao taj neki predugovor još u Betis. Žena je bila potpuno u pravu, jer je Betis pravi potez u tvojoj karijeri.
tu si doživao neke zvezdane momente, ne kao one u Zvezdi, ali u svakom slučaju na tom nivou u Španskoj ligi, te prve sezone, treće mesto plasmanu kupu UEFA, bili ste ispred Barcelone na tabeli. Nisi toliko često davo golove, ali kada si tresao mreže, znao si protiv koga ih treseš. Znači, davo si golove Barceloni, Real Madridu, Atletico Madridu, Deportivo La Coruña, Real Sociedadu. Je li neki posebno drag? Jeste. Ja sam tamo otišao sa idejom da ću najvratnije, ako sam ovamo na Majorci dao toliko gola i slobodnjaka, da ću da dam i u Betisu, makar pola toga dam, pa ću da... Ali se desi da naletim na jednog momka koji je bio levak, koji je šicno šutirao fenomenalno slobodnjake, Akino se zvao. I onda smo ga i on stalno imali bitku neku, ja šutiram, ti šutraš, ja, i onda niti on dao gol, niti ja dao. Znači, u tom nekom prepiranju niko nije dao gol, znaš. Tako da sam ja jedan samo gol dao slobodnjaka Deportivu, ali mislim da je bio upravo i taj razlog što nikad nismo imali definisano ko će da šutira, da li ona. Tu je trener trebao, poslije na kraju kada je bio trener, je stalno neka tuča između mene i njega, on je rekao, ti sa leve strane šutraš, ti sa desne strane, ti ovaj, onda je nekako je definisano, ali već je bilo kad su izvoze već, ono, tako da, da je bila ozbiljna ekipa i imali smo u toj ekipi upravo što je potrebno svim ekipama na svetu, a to je da imaš talenat, da imaš brzinu i da imaš ove radnike. Znači ta tri elementa kada se spoje, onda može da se napravi dobra ekipa. Bar si dao onaj gol što sam rekao, ti je bila specijalnost iz okreta u šestom sercu, nadalje doveo Barsu vojstvo, a ti si minut kasnije izjednačio na 1-1. Ali čuvena utakmica je protiv Reala u Madridu, oni su poveli golom Sančiza, a onda si ti, čini mi se, desnom spoljnom pogodio prečku. Desnom spoljnom prečku koja se, mislim, interesuje i dan danas. Posle si dao sjajan gol, lažnjakom si se oslobodio Sančiza i Leom. Samo plasirao Leom tamo, Bujo je bio na golu, da. I čak ste poveli golom Alfonsa, ali je Real do kraja pobedio 4-2. Ali sjajna utakmica. Mi smo te godine bili, znači, ovako ekipa koja je, uglavnom ideja nam je bila prvih 15-20 minuta da je na terenu, da damo gol kako znamo. I onda smo se posle pozicionirali i od tog momenta igrali da vidimo šta će da bude. Ali je bilo stvarno, znači, igrača koji su mogli u bilo kom momentu da ti iznenade, da daju gol, nešto slično kao Zvezda, recimo. Samo s tom razlikom, nismo pričali to kad smo bili u Zvezdi. Znači, u Zvezdi su postojali 4-5 igrača koji su bili vertikalni, direktni, koji su išli pravo na gol. To danas u našem futbolu nemamo. Znači, danas se ide, igra od jedne strane, pravi se neki polukrug i krug, ali nikako da nađemo igrača koji će da bude direktan i ide pravca gol. To što je bio Dejo Savićević, što je Jugović isto znao da uzme loptu i ide pravo na gol, ja sam uzao loptu i išao pravo na gol, Mihajlović isto. Znači, svi ti igrači iz tog dela srednje terena su uglavnom bili vertikalni i u onom periodu se igrao takav futbol da su mi i duži imali loptu u posjet. Nije kao danas brzo oslobađanje sve iz prve. To i nije toliko loše, ali se problem javlja kad se dođe do 16-terca protivničkog igrača, šta onda gde je ta igrač koji će da napravi višak. I toga danas nema. Upravo Betis i u onom momentu imao takve igrače. Recimo, Alfonso je bio igrač nepredvidiv koji je u bilo kom momentu znao da ti napravi neku šansu da se okrene, da šutne, da da god, da uđe, da li leva ili desna noga u pitanju, mnogo pokretiv i bio izuzetno zanimljiv igrač. Šta je Angel Cuellar isto je znao da napravi višak, da je šutne dobro. Znači, ovo je Aleksis koji je bio u sredini terena samo, znači mi smo tu igrali Aleksis i ja smo igrali sredina terena s tim što sam ja bio ofanzivniji, a onda smo bili ovamo isto u odbrambenoj liniji, imali izuzetno kvalitetni igrače, to je bio Risto Vidaković koji je bio izuzetno brz štoper, izuzetno prodoran, znao je da iznese tu loptu za nepune dve sekunde da dođe, tako reći, do protivničkog gola. Znači, to mu je bila glavna karakteristika, pa je tu bio posle druge godine i Robert Jarni, pa je bio ovamo, kako se zove, Jaime sa desne strane, pa je tu bio i Marquez, pa je bio Pierluigi centarfor. Znači, imali smo strašno dobru ekipu sa neku mešavinu, ono što sam rekao, da postoji gol igrač, da postoji neko ko zna da gurne loptu i da postoji neko ko zna da se brani.
U sećanju je i utakmica Kupa UEFA 96. protiv Bordoa. Jeste. Onaj revanš u Sevilji, tvoj gol, ali su u sećanju i dva fenomenalna gola Zidana i još jedno Trojeljo, mislim da se dao igrač, igrač Betis, sa pola terena. Jeste. Zidan je dao gol sa pola terena. Sa pola terena, da, da. Ta je utakmica, mi smo, tada je bio i trener, naš trener Slavoljub je bio muslim trener, znači on je izuzetan stručnjak i on je napravio, imao je dobru ekipu, dobar sastav igrača. Ja sam tad dao gol, i posle toga postoji jedan ključni moment, znači ja sam imao neki slobodan udarac odavde sa nekih 20-ak metara, lopta je pogodila u stativu i onda je ta lopta išla duž linije. Gol linije, dobro. Gol linije i nije tela duće. To, da je dušla ta lopta, to bi bilo 3-1 i onda bi se promenila ozbiljna situacija na terenu. Yes. Znači nije ušla ta lopta, dao nam je gol Zidane i na kraju se to završilo 2-1, mi smo pobedili 2-1. A oni su 2-0 dobili tamo? Oni su tamo dobili 2-0. Oni su posle došli do finala, ja mislim da je tako bilo. Do finala izgubili od Bayerna 2-0 u finalu. U finalu su izgubili 2-0. Znači to je bila naša generacija ta koja je, pa još uvijek ja mislim da Betis nije došao do tog momenta da, ali je bila takva generacija da smo ravnopravno igrali sa svim ekipama u Evropi bez problema. Tako. Vlado, ajmo jednog igrača sada iz Betisa na tablu. Jednog igrača, pa tu je to će da bude isto malo teže koga da stavimo. Da. Jer ako... Da li da stavimo ovamo... Znači, tu može da bude Jarni po levoj strani koji bi izuzetno veliki igrač. Možda bude i taj Angel Cuellar, Alfonso, Pierre, Alexis, Vidaković. Svi su to ozbiljni igrači koji bi mogli da budu na tom mestu. Ozbiljna dilema. Jeste, ozbiljna dilema. Ali dilema je iz razloga što posle toga da vidimo kako ćemo to... Znači, da stavimo Alfonsa da stavimo... Tu ćemo da ga stavimo gore Alfonsa, da. Znači, njega ćemo da stavimo ovde ovako. Alfonso Perez. Alfonso Perez, molim vas, da. Eto, to je... Da, španski reprezentativac. Igro je protiv nas i na onom evropskom prvenstvu 2000-te. Opasan igrač. Opasan igrač. Tu je Realu dao taj drugi gol, ono, na ovoj utakmici koju smo pominjali. Da, on igrao za Barcelona, igrao za Real. Znači, u Beticu je možda je bio i ubedio, ako pokazao se svoje kvalitete. Igrač koji je nepredvidiv, jedan na jedan, leva, desna noga, na kratkom prostoru, uvek ima rešenja, zna da go, neumoran je, znači ima kapacitet neviđen za 90 minuta. I u suštini, igrač koji je bio pobednik, voleo da pobeđuje, znači nije bio dosta aktivan, tako da ima sve osobine za jednog velikog igrača. I on je, znači ako ga ti imaš u ekipi, da ti daje svake godine po 15 gola, to je već ozbiljna stvar. Taj gol što je dao Realu je bio fenomenalan, bocno, ja mislim, loptu i preko buja da, je ušla u mrežu. Da, je ušla u mrežu, jeste, da. Onako je podboda. Jeste. Neko ko je igrao futbol u Australiji jednostavno mora da osjeti kako igrati futbol u Meksiku. Da, je li tako? Da, jeste. Posle Betisa si otišao u Meksiko i koliko sezonu Posto, je? Posto, Betisa otišao, da, ali ja sam potpisao na 3 godine ugovor i to je isto neka zanimljiva istorija. Meni je sticao ugovor sa Betisom i onda su se pojavili u to vreme Lopera, taj što je bio predsjednik kluba, moglo je 4 stranaca da igra, on je dovio 8. I onda je to bio haos neviđeni, ko će sad, kako će. Ono je na kraju, ja sam imao 32 godine, mislim da sam imao, i onda su rekli, Vlada je najstari tu, žao nam je, daj da vidimo, da mu ne produžujemo ugovor. Ja sam rekao, nije nikakav problem, ja ću da gledam da vidim. Onda su mi se javljali, jedno 8 ekipa, sve ove ekipe koje su od sredine terena u prvoj lizi, pa danas svi su me tere, opet je bio Espanjol tu u igri, pa je Sporting opet bio, znači sve te ekipe su me ganjale i ja sam imao sad ozbiljnu dilemu šta da radim. I sad u jednom momentu meni se javlja na telefon jedna osoba i kaže mi, ja sam predsjednik jednog kluba iz Meksika, kad bi mogao da vas vidim, da mi smo zainteresovani za vas,
znamo kakvi ste igrači, ovo ono, ja kažem, pa ajde, dobro, možemo da se vidimo, dođete kod mene tu u Sevilji kad hoćete, i došao predsjednik tog kluba. I onda on meni kaže, bio sam sa predsjednikom Real Madrida, Sainzom, i kaže, i pitam ga kog igrača da povedem za Meksiko, jer nam treba centar for neki, i koji daje golove i to. I Sainz mu kaže, nemoj da tražiš njegov drugi, uzmi Vladu Stošića. A ja sam upravo 7 dana pre toga odigrao utakmicu kad sam dao gol Buju i to, i onda je on najvjerojatnije bio oduševljen mojom igrom. Aha. i ovo me rekao kao Vladu Stoći, pošto njemu verovao u sve, kaže nemam potrebe za, ima, mogu te naći, imamo ti telefon, naši telefon moj. Aha. I on me zove kad je došao, kaže, eto ti, to je razlog što ja tebe hoću da vidim i što te hoćemo tamo, jer mi je rekao da si ti ubedljivo da ne daš u centru. Da ne razmišljaju o kome drugom. Kažem, ali ja nisam centar for, ja sam u kroz karijere, meni su treneri vidjeli da mogu na mnoga mjesta da igra, pa su me stavljali, ali ja sam uglavnom igrač sredine terena. Ma kaže, nema veze, ti meni ovaj rekao, ti pravi igrač, ja tebe volim. Ja rekao, pa dobro, naš, ajde, rekao. Kaže, samo možeš ti da mi kažeš koje su tvoji uslovi, za koje, koliko bi ti to para otišao za Meksiko i šta, ja mu kažem, ajde da vidim, ja odim do kuće malo da razmislim, pa ćemo se čujemo sljedećeg dana preko telefona, pa da vidimo šta je kako. I onda sam jednom došao kući i kažem, kako ću sad, ja imam tu Španiju, 6-7 ekipa, a da idem sad za Meksiko, mislim, nije ide opšte. No, u to vreme to je bilo strašno popularno da se ide za Meksiko, taj otišao i Mitchell i Butragueño, otišli su da, svi ti igrači ovi koji su pri završetku karijere bili, pa su odabirali Meksiko. Jel Mile bilo dedić zajedno s tobom otišao? Mile, ili je, Mile tamo? Je već bio tamo. Već bio Mile tamo. Je već bio iz Valencije otišao, on je bio u Villarealu pa otišao za Meksiko, on je već bio tamo. I onda ja kažem, šta ću, kako ću sad ovo, ono, i rekao, ajde, da mu kažem neku cifru, pa ono, baš da kaže da to. Da ga odbiješ? Pa da. Ja mu kažem cifru i onda on meni kaže nije nikakav problem. Mi ćemo ti kažemo kada odeš na preglede, potpišeš ugovor i to je to. Ja rekao, šta ću sada raditi? Moram u Meksiko. Kako moram u Meksiko? Šta je žena rekla? Da, žena kaže, gdje ćeš, Vlado, u Meksiku, imamo Španiju, ovdje, da si normalna. Ja kažem, pa šta, rekao sam čovjeku, on kaže, bez problema. I kažem, šta sad da radim, rekao, ajde, rekao, da vidim, da probam. U glavi mi se odjednom pojavila neka opcija. Aha. Koja je suluda, ali rekao, ja ću da mu kažem, pa ako on bude prihvatio to, da vidimo. I onda ja njemu čujem vas opet, ja mu kažem, znate kako, pošto je Meksiko, tamo mi je to nesigurno malo, ako mi platite jedan deo, pre nego da odem ja za Meksiko, ja uzimam avion i idem. Mm-hmm. I sad sam ja mislio da to bilo dovoljno, da kaže, pa kako ti platimo ovo napred, ne sam mislio napred, znaš, ko plaću napred. I on čovjek meni kaže, pošalji nam broj računa. I ja kažem, sad ženi ga, kako sad nemam izlaska, kako ću, neću. Morate Sans toliko nahvalio da... Sans, šta je, taj Sans ispričao me, ja kažem, da li je moguće. I ništa, on stvarno to uplatio, to što smo se dogovorili, ja sedem na avion, odem tamo lekarske preglede, potpišem ugovor neki. U stvari ne neki, nego potpišem dobar ugovor na 3 godine. I kad su sad tamo krenuli treninzi, pripreme pa treninzi, sad trener Mejia se zvao, izuzetan čovjek i bio trener i meksičke reprezentacije, krenule u treninzi gore doli, on normalno vidi da ja nisam centar for. Znači, ja, moje kretanje je sredina terena, nema veze, ja sam ono čekalica neka centarfor, pa da, nego sam sredina terena i on to vidi. On sad meni posle trenera priđe mi i kaže, čekaj Vlado, jesi ti centarfor ili ti igraš u sredini terena? Što pa rekao, ja sredina terena. Pa kako bro, ja sam ovome rekao centarfor, pa rekao mu centarfor, a mi nađe, on mi dovodi sredinu terena, čovječe, da li je moguće? Pa rekao, ja ne znam, meni ništa to meni, pa kaže, stvarno ovo nije normalno. Čekaj, ti si u Betisu nosio 9. Ja sam nosio osmicu i 9. Da. Ovaj gol što si dao Barsi, ja mislim si dao sa 9 na leđima. Moguće. Možda je on video 9. Da, moguće da je to zbunilo. Da. Jedna prve sam godine osmicu, posle 9. To i dao si 2 gola tamo u Meksiku. U Meksiku sam imao toliko šansi na tim utakmicama, sam mogao da budem baš pravi centar, ali nikako lopte nije tela doći. Znači, baš ono šanse i na kraju, posle
posle 6-7 meseci mi priđa trener, kaže Vlado, ja stvarno moram nekog centarfora, ti si vrhunski igrač, ima se inter jednako hoćeš, ali neko ko daje gole, trener rekao. I onda su mi oni predložili taj raskid ugovora, mi smo se dogovorili tu bez problema i tako sam bio 10 meseci tamo u Meksiku. Ajmo jednog igrača iz Atlantea. Iz Atlante ima isto, znači iz Atlantea, ja da bi to bila onako, da bi imali mi taj kičmeni stu bili, taj kostur ekipe dobar, morali bi da stavimo Belodedića tu. Ajde. Znači, mi ćemo tu da stavimo Mileta Belodedića, koji tamo isto bio stup odbrane, znači Mile je bio i kvalitetan u pasu, i kvalitetan u skoku, i u odmeravanju, merenju kad će da izađe ispred igrača, kad neće, znači vrhunski igrač. Ja mislim da će zajedno sa Čedom da budu dobar par, da ih ne prođu tako lako. Pomenuo sam tog golmana, evo da otkrijemo o kome se radi. Jorge Campos Jeste. je bio u Atlanteu. Jorge Campos je bio izuzetan momak, znači on je bio kao golman, vrhunski golman, znao, on je bio onako nizak, nije nešto bio mnogo visok, znači on je možda moje visine, tako, 1,80 m, ali je bio toliko hitar, imao je toliko dobar refleks, znao je toliko dobro se, bio je veliki mangup, on je ponekad znao i da pravi varijante, kao nešto padne, pa ti kao zbuniš se, onda on ustane i tamo ti ode, znači, kao otvoriti prostor, taj tamo, šutni mi ovde, ja se kao ovamo, i onda te, samo to, i onda brani to bez problema. Znači, bio je mnogo dobar, zanimljiv golman, brano je za reprezentaciju, bio je baš pravi, znači, ja sam mogao njega da stavim ili da stavim Belodedića, mada je tu bilo još dobrih igrača. Dobro, vratit ćemo se posle kad budemo popunjavali tim, da, pa možda bude prostora i da bude moguće da vidimo koga ćemo da stavimo. Je li u stavimo. Klubu nosi one šarene dresove, kao i u reprezentaciji? Jeste, jeste, vole to da. Sve mu je to bilo glavno onako ležerno, znači sve to bilo dva broja, dva broja veće, to sve visi onako kako je bio maleni, pa to ode do kolena dole, znači baš je bio. A posle toga je bio onako sasvim prirodan, normalan momak, voleo da se zezza, znači neka opuštena varijanta, totalno, bio je izuzetno dobar, da. I za kraj, Vitorija Setubala, tako? I Vitorija Setubala, posle toga ja sam, znači, završio tu i onda sam bio zakasnio sa prelaznim rokom, ja sam negde u septembru bio, tako da se prelazni rok završava, samo je u Portugale imala neka opcija da može da još nekog igrača dovede. Zvali su me neki ljudi, kaže ima Vitorija Setubal, da li ti je zanimljivo, rekao sam pa ja bolje i to nego da ja sad bude 6 meseci bez igra, onda mi je gotova karijera, gde ću posle. Tako da sam otišao tamo u Vitoriju Setubal i tamo sam naletio na trenera koji je isključivo voleo igrači iz toje oblasti, iz tog mesta, nešto stranci nije mnogo gotivo, to je bio onaj velika suma, on je igrao. Tako da sam ja tamo, ja i ne znam, imaš ti navratne podatke koliko utakmica odigrao, nisam nešto mnogo... Nekih 16, ja mislim. E, da, ovo, tu 16 nekih utakmica sam odigrao, znaš, ali i imali su dobre momke, imali su dobre momke, ne znam da li ih ti imaš tu negde na... Imam, da, golmani su bili... Tabuas i Santoš, Nuno Santoš. Da, Nuno Santoš. Defanzivci Nuno Frečo, Pedro de Figueiredo, Nuno Alfonso, Paolo Felipe do Carmo, Aguiar Kvim, Rui Carlos, Jose Rui Aguiar, Nuno Rolo, Mario Loja, Pedro Enriquez, Ismael Arroyo, Renato, srednji red Ortiz Vitli, sinom bio sa Trinidad i Tobago. Da. Jose Mamede, Tonjito, Helio Souza, Raul Chipenda, Amaral, Zeto, Antonio Rezende i Jorge Ribeiro, i napad Sergio Jorge, Jose Barbosa, Nuno Curto, Ricardo Silva, Velika Sumov, mislim da je on Azerbejdžanac ili Kazahstanac, ne, tako nešto. On je iz Bakua, Azerbejdžan. Ti si s njim igrao i u... On je u Betisu bio tamo, Betis. Kad sam ja došao, on je tu bio na izlasku i tada je on i otišao. Mislim da nije igrao sa mnom, bio neku pripremu moguće sa mnom da je odradio. Moguće. I posle otišao za Setubal. Chiquinho Conde, Pedro Mendes, Toze, Carlos Manuel, Filipe Candido, Jung, Koreanac, Moleiro, Nando Ko, Maki i Rui Gomes. Tu ćemo samo ovog Memedea. Memedea, aha. On je posle igrao u Italiji, ja mislim da je imao i finu karijeru. Jose Mamede. Mamede, da vam. On je znači igrač od prilike ko što je, recimo, Jugović, normalno za nijansu. Zadnji veznik, taj neki. Da, zadnji veznik koji je bio izuzetna radlica, pokrivo je ozbiljan deo terena. I mislim da ova dva igrača u sredini terena
koja Milan Janković koji zna da gune loptu i ovaj koji je Radarica, da bi to uspeli da ovako, da imamo neki dobar filter pre nego što dođu do naše obrane. Mamede, zapiši ga. Ko ti je bio trener u Vitoriji? Portugalac neki? Portugalac, ili? Da. Sad i ne znam kako se zvao. Nema veze. I za kraj reprezentacija, Vlado, ti si odigrao jednu utakmicu i to, da budemo do kraja precizni, minut ili dva. Jeste. U Belfastu, početak kvalifikacija za evropsko prvenstvo u Švedskoj, 92. Da. Igrali smo sa Severnom Irskom. Piks je, recimo, u knjizi pričao zanimljivu anegdotu sa te utakmice. On je i došao povređen na tu utakmicu. Zadobio je povredu na meču francuskog prvenstva i čak nije hteo ni da igra, ali su ga bukvalno Toma Ivković i Faruk Hadžibegić ubedili da mora bar da se pojavi na terenu, jer su sa njim kao 50% jači. Da. I on je odigrao i tu, ja mislim, napravio grešku jer je pogoršao povredu i onda je došao do operacije, do pauze i do svega ostalog. I upravo si zamenio Piksija u 89. minuti. Pa eto, to je recimo u mojoj karijeri taj deo i onako želja neispunjena što nisam uspeo da odigram više tih utakmica za reprezentaciju. Znam ja da u jednom periodu, pogotovo tad kad sam išao i sa B reprezentacijom, da je Ivica Osim imao ozbiljno mišljenje o meni, da je ozbiljno računao za neki spisak da budem za Italiju. Za Svetsko. Ali mi se desilo da sam se mesec dana pre formiranja tog spiska bio povredio. I onda je tomu je lakšao da ne budem taj. Onda se desilo i taj embargo, nismo igrali. Tako da neki moj najbolji period u karijeri upravo proteko sa tim stvarima, da li je embargo, šta li je, tako da nisam i imao opciju da dođem do reprezentacije, da odigram više utakmica. Ono vreme je bilo toliko vrhunskih i kvalitetnih igrača da nije ni bilo lako. Dobili smo, da, Irce 2-0 golovima Pančeva i Prosinečkog. Ti iz reprezentacije smiješ da staviš samo jednog igrača, ali igrača sa kojim nisi igrao u klubu. Znači, ne možeš ove zvezdaše. A evo koji je bio tim. Ivković je bio na golu, Vulić, Spasić, Jozić, Hadžibegić, Najdoski, Prosinečki, Savićević, Pančev, Stojković i Binić. Dakle, kompletna navala zvezdina. A ti možeš pozadi nekoga ili na sredini. Pa znam li ja Vulić, Spasić, Jozić ili Hadžibegić? Željko Petrović je zamenio Pančeva u 88. minutu. Je li bio Jani na klupi tu? Pa moguće da je bio na klupi, a da nije igrao. Četiri debitanta. Tu sam ja planirao da stavim Pančeva, jer sam kad sam krenuo da pravim ovih top 11, meni u glavi znači bio ovaj... Pozir, ti možda staviš Pančeva, ali ga računamo kao igrača Zvezde. A da ipak izvučeš, bar u zagradu, čisto da ispoštujemo proceduru, izvučeš nekoga od ove četvorice iz reprezentacije. Pa ajde, važi, stavit ćemo tako. Evo, stavljamo ovde Pančeva. Darka stavi u svakom slučaju. Jer Darko je bio mašina za davanje gola. Kako ne? I u Vardaru, i u Zvezdi. Znači, to je taj igrač kog želi svaki trener da je on na kraju... Najbitnija završica u igri, ako ti ima neko ko ti završi, onda nemaš problema. Znači, Darko je bio i legenda evropskog futbola. Da u zagradi stavimo, ispod njega, ajde Vulića ćemo da stavimo. Vulić, dobro. Stavi Vulića pozadje, gde mu je pozicija. Da. Vulića na desnog beka da stavimo, on je mogo i beka da igra. Može, da. Znači, umesto, ili tu pored Jankovića, da, odlično na beku. Vulić ovde. A ja tražim jednu dobru sliku sa Darkom Pančevom, hoću da pokažem publici. Sećaš ove slike? Da. A u koju kameru mogu? Mogu ovo ovde? Da. Da, ali dobro, to ćemo posle pustiti kao pokrivalicu, a dobra je fotka. Darko je bio onako i šmeke. Darko je bio, da. Za šalo uvek. Mi smo 3-4 godine, znači bili uglavnom sedeli za stolom Darko Panče, Ilijana Doski, Duško Radinović i ja. To je ta bila, znači mi smo, pa su posle tamo, znači tako nam se zalomilo od prvog dana i onda smo 3 godine non-stop bili zajedno. Tako smo se tu puno puta zezali. Obično, evo, ja sad ću još jednu anegdotu za Pančeva i za da posle neke večere krenemo, bili smo tamo u Slavija Luksu u karantinu i krenemo, uglavnom smo išli na neku šetnju lagano od 20 minuta i išli smo do hrama
dole i onda smo krenuli malo da pričamo o muzici, čije su pesme bolje, da li crnogorske, da li makedonske, da li srpske, ovo vranjanske, šta li, kako li. I onda Darko kaže, slušaj, mi smo Makedonci za pesmu i za muziku prvi ubedljivo, znači makedonsko devojče, ovo ono, to je pesma neprevaziđa, znači nema šta ko da priča o muzici, znači tu se i Duško Radinović ubacuje, mi imamo ovi Sveta Majska Gora i ne znam koje pesme, kaže, mi smo Crnogorci, ja kažem, ljudi, nemajte se petate kad je vranjanska muzika ubedljivo najbolja na novim prostorima. Aha. Znači, da vam ne pričam ja sve koje pesme, zašto mi to ne dođeš, pa imaš tu tona tih lepih pesama koje od peva Staneš Ostošić i posle drugi poznati pevači, da ne možeš se uporeći. I sad, ma daj ti iz Vranja, ti stalno ovo ono, i iza nas ide neka žena koja je sasvim slučajno profesor muzike bio u nekoj školi. Aha. I sluša taj razgovor. I onda žena kako je slušala, onako ide, mi smo išli lagano i ona u jednom momentu dođe u paralelno sa nama i okreće se i kaže nam žena, kaže, momci, da se ne bi svađali, vranjanska muzika je zakon za svu muziku sa ovih prostora, a to vam kaže profesor muzike, sam ja, tako da nemojte se svađate, u suštini je, to, i onda kaže, da, ili je moguće, da, ono, da. Jel ti Staniša Stošić neki rod, nije? Nije, Staniša Stošić mi jedino peva na svadbi kad sam slišen, i ima moje prezime. Da, nije mi rod. Vulić je isto igrao u Španiji posle Hajduka. Vulić je igrao u Španiji, isto je bio izuzetno uspešan tamo, mislim da je igrao na Majorci jedno vreme, pa je posle prešao. Valjadolid, ili? Valjadolid, da, ome, i mislim da je još jednoj ekipi bio dole, možda... Alicante, Hercules, da, moguće da je Hercules, znači, ali Majorka i ovo igro sigurno. Tamo ih su stavio ozbiljen utisak na Majorci ulično. Mislim da nam fali još golman i trener. Fali nam golman i trener, znači, od golmana Dika Stojanović je bio isto vrhunski golman, svetski golman, ali ako smo već, imamo mnogo i Zvezde, onda moramo nekog drugog da stavimo. Pomenuli smo Praca, pomenuli smo Kamposa. Da. Znači, ja bi između Jorge Kamposa i Toni Praca stavio, tu i Pedro Haro je bio zetan golman. On je bio te godine i osvojio golman sa namenje primljenje golova u Španiji. Ali, mislim da ćemo da stavimo, mislim da ću da stavimo Toni Praca, da. Toni, dole, da. Sada i Kampus u Zagradu ispod Praca, čisto da smo ga pomenuli pa da bude... I Kampus, da. Zbog slike onako... Kampus. To. Imamo 11 igrača, ali da, 5 pozadi, 5 napred. E, ko je trener te sjajne ekipe? Radio si sa mnogim velikim stručnjacima u karijeri, pomenuo si i Živadinovića, i Šekularca, pa onda u Zvezdi Branko Stanković, Ljupko, Vladica Popović, Cera Ferrer u Španiji. Da, sve veliki ozbiljni trener. Da, sve veliki. Ovo je selektor Meksika u Atlanteu. Jeste. Ali ko ti je ovako najviše, od koga se najviše naučio ili ko ti je najbliže srcu? Pa ja mislim da ne bi pogrešio da stavim bilo od kojih, da li je to u pitanju Branko Stanković ili je Šekularac ili je Vladica Popović ili je Milan Živadinović, Cera Ferrer, sve su to ozbiljni vrhunski treneri. Ali ću ipak da stavim Vladicu Popović. Vladicu. Evo možeš ovdje. Pa da, tako. Ovdje. Da. Ime je ime. Vladica mi je bio trener u Omladincima, posle toga je u prvom timu. Mislim da je izuzetno dobra osoba, pošten trener, znači radilica velika, znači tu su, radi se o sekundama i o milimetrima kod njega, volio je sve da ima isprogramirano. Bio je pun strasti, znači volio je da pobeđuje. I ja mislim da je on u suštini ceo život posvetio igranju fudbala i treniranju. Znači, takav sam utisak stekao i mislim da ne grešim, da je bio baš onaj
veliki zanesenjak fudbalske lopte. Ostalo je upečatljivo tu u Tokiju, kod sva tri gola Zvezda, on je jedini sedeo na klupi i mirno posmatrao. I mirno posmatrao, da. Nije bilo euforije, da. Nije pa bilo... To je ta unutrašnja radost, najvratnije, on u sebi toliko sreće ima u tom momentu da na kraju moguće i da neki način paralizovan da ispolji to onako, znači nismo svi mi isti, neko se raduje na jedan način, neko drugi na drugi način, tako, ali u suštini on je čovjek koji, ja mislim, da nikad problema Zvezda nije imala sa njim, nikad on nije uvredio nekog igrača, uvijek ispoštovao sve, znači izuzetan primjer trenera, kakav trener treba da bude. Vlado, za kraj podigni tablu ka kameri i pročitaj još jednom taj tvoj top 11 koji je zaista fenomenalan. Ima ravnotežu, ima sve ono što je potrebno timu za... Ali ovako ćemo i da u isto vreme i da vidimo u kojoj ćemo formaciji da igramo. Znači to bi bila neka formacija 3-5-2. Znači, u suštini bi bili ovako, Belodedić, Đunčević i Vulić, zadnja linija štoperi, a Bogdanović i Jakšić bi bili ti po strani koji bi bili imali zadatak da budu i bekovi i krivni napadači. Onda bi u sredini terena stavili Medija i Milana Jankovića, koji su ovako dobra mešavina radnika i da ta lopta ima dobar pravac i posle toga bi ta lopta normalno dolazila do Stojkovića, koji bi sa svojim talentom i svojim znanjem upošljavao Pančeva i Alfonsa, koji su u suštini rođeni da daju golove i ja mislim da bi ova ekipa pobeđivala dosta normalno. Tu bi bio Vladica Popović koji bi uneo mnogo rada u ekipi da bi bilo sve to kako treba. Hvala ti puno, Vlado, na učešću u emisiji. Za kraj hoću ti poklonim, pošto si bio u Španiji kada je bila promocija knjige, hoću ti poklonim jedan primjerak, pošto ima i tebe na puno mesta u knjizi, pominješ se. Ne samo u ovoj situaciji kad ti je Pixi prodao lažnjak u Bariju pa si odleteo u prazno, nego i na nekim drugim mestima gde si davo golove, gde si bio onako bitan šraf u ekipi Crvene zvezde. Hvala puno na pozivu. To je bio Vlada Stošić, legendarni fudbaler Crvene zvezde, osvajač svih najvećih trofeja sa crveno-belima, specijalni gost u novoj epizodi rubrike Mojih top 11. Budite sa nama, pozdravlja vas ekipa koja je i ovoga puta realizovala celu emisiju, a koju čine snimatelji Jovan Jovanović i Vanja Stanković i moja malenkost Nebojša Petrović. Prijetno.